Epidemija koronavirusa u našoj zemlji traje skoro 7 mjeseci. Tokom vanrednog stanja i zabrane kretanja aktualizovana je tema o uticaju ovih mera na mentalno zdravlje građana, naročito onih starijih od 65 godina kojima je izlazak na otvoreno bio gotovo potpuno zabranjen. Korona je kod najstarijih sugrađana povećala odgovornost i oni su podržavali sve mere vlade Srbije, smatraju u partiji Udruženih penzionera Srbije. Neki diskutuju o tome kako nam je bilo teško kad smo bili zatvoreni. Bilo nam je teško. Korona je uticala da smo se udaljili za vreme zabrane izlaska kad smo imali od familija, ali smo se i približili, bar smo se više čuli. Mislim da je korona pokazala da je stariji ljudi, ovi 65 plus, pokazali svoju ozbiljnost, pokazali svoju lojalnost. Upitan da prokomentariše mentalno zdravlje najstarijih ljudi tokom karantinskog perioda, Španović navodi da je ova populacija osjetljiva, ali da zabrana kretanja nije mnogo uticala na njihovo mentalno zdravlje. Zato što mi umemo da se tome prilagodimo, sednemo, pa pročitamo nešto, prošetamo, ko ima dvorište, ko nema dvorište, prošeta ispred zgrade. Ono vreme dok smo bili zatvoreni 35 dana, to je bilo najteže, ali znate, bilo je ljudi koji su na terasama, ja lično znam, jer imam terasu, izmerili koliko puta treba da odu levo i desno da im je napravili onih 4000 koraka, koliko je to kao predviđeno da je to jako dobro za nas, i mislim da mentalno zdravlje starijih osoba nije ugroženo. Najstariji se odgovornije ponašaju od mlađe populacije, zaključuje Španović, te dodaje da su dosadašnje mere vlade bile u korist najstarijih sugrađana. On naglašava i da, kako je rekao, mudrost dolazi sa godinama, te da su najstariji sugrađani svesni opasnosti koronavirusa i stoga poštuju sve propisane mere, a podržavaće i, kako je naveo, radikalnije, ukoliko to bude preporuka.